buđenje. Blokada za bolje sutra, za buduće generacije i za sve one koji žele jedno pravednije društvo. Probudili smo hrabrost da se probude i oni koji možda nikada nisu mislili da će da se probude. Ispunjenje zahteva koje smo mi tražili znači ozbiljnu promenu u ovom društvu. Ovo je prvi put da zaista osjećam neku nadu da promena dolazi. Ovo već polako postaje jedna kolektivna i zajednička borba svih građana koji žele slobodu u ovoj zemlji. Natali, ajde. Al dobro. Ajde polako, ajde. Onda ćemo do 28. imamo vremena spremno. Mi ćutimo kad mi želimo da ćutimo i kad mi osjećamo i potreba nam je da u tom momentu ćutimo. Kad osjećamo potrebu da nešto kažemo, da na nešto ukažemo, da podignemo nekakvu pobunu kao što je ova, i za to postoji vreme. Mi se uvek nekako vraćamo na taj dan. Nekako nam uvek priča završi na tome. Šta je ko taj dan radio, kako je ko saznao za taj pad nadstrešnice. Evo ja sam recimo tuda prošla veče pre, sedela sam na toj klupi veče pre i zaista mi se pojavila misao, a šta je eto tu nadstrešnicu sprečilo da baš u tom trenutku padne. I iz tog nekog to je neko suštinsko povezivanje sa tim događajem, poistovećivanje koje nikada nije prestalo, koje i dalje postoji. I mislim da je jako dobra stvar što se i dalje vraćamo na taj osjećaj prvog dana. To što će blokirati nešto na 15 minuta ili što će ćutati 15 minuta je toliko snažno nekome smetalo da su se prevazišle granice pritisaka koji su do sada vršeni. I onda je to prešlo na fizički napad na same studente i profesore koji su se tu našli. Verujem da direktan povod za blokade jesu ti napadi na studenti i mi kao drugi studenti koji možda nisu u tom trenutku bili napadnuti smo se osjećali ugroženo i hteli smo da podržimo naše kolege i da sprečimo da se to ikad desi, a to se i dalje dešava svaki dan u ulici i niko ne odgovara za to. Taj trenutak kada smo napadnuti ispred naše zgrade i našeg fakulteta bio samo trenutak kada je rečeno stop, mi više dalje ovako ne možemo. Ja mislim da je stvarno nenormalno da grupa studenta izađe ispred svog fakulteta da oda poštu mrtvim ljudima, to jest ljudima koji su ubijeni i da onda zbog toga dobiju batine. Od malena mi čujemo da nešto ne valja i da nešto ne funkcioniše. Kada smo prvi put osjetili na svojoj koži da je sistem stvarno zakočio i da je sistem satrulio,
tada smo svi samo skupili hrabrost i rekli da ipak mora nešto da se promeni. To je ono što se stalno dešava u našem društvu. Stalno se prelaze granice, pomeraju se granice. I imam osjećaj da smo zbog toga toliko sada snažno u ovome, jer šta je sledeće? Ako sad ne zaustavimo ovo, koja granica će biti sledeća granica koju ćemo preći? I onda ćutati na to. Prosto više nema prostora da ćuti. Mislim da ni dan danas nismo svesni šta smo uradili. Svi smo znali i imali želju da nešto promenimo i svi smo znali da neki radikalan korak mora da se postavi. Šta je taj radikalan korak koji može da onako malo zatrska zemlju? To je upravo blokada. Neka grupica od 15, 20, 30 ljudi je taj dan 1. decembra ušla u Filozofski fakultet i rekla mi moramo da blokiramo fakultet, izvinjavamo se svima prisutnima, završite aktivnosti koje imate i molim vas napustite zgradu fakulteta. Od tada sve počinje. Mi smo organizovali prvi plenum i 9. decembra smo ušli u blokadu. Ja mislim da je odluka čak bila jednoglasna da se uđe u blokadu. Prvih dana je bilo veoma sve bilo konfuzno. Nekako nismo znali šta se dešava odjednom sve blokirano, nemamo nikakve ispite, nemamo testove, nema predavanja, nema ničega. Odjednom smo u nekim WhatsApp grupama po 800-900 ljudi, svi pišemo, jednostavno koordinišemo se kako ćemo, šta ćemo. Sami početci blokade su bili nešto potpuno nama nepoznato. Mi smo ušli u nešto potpuno drugačiji sistem življenja. Izvoli. Ovdje možete vidjeti, glavni ulaz Pravnog fakulteta, kroz koji ulaze studenti. Ovdje smo postavili punkt. Ko tu sedi sada? Kako to ide? Sedi radna grupa za bezbednost. Čuvamo sve učesnike blokade, da li unutra, da li na ulici. Ovdje su nam na ulazu obično prsuci. Podelimo se ko je prisutan, dogovorimo se ko će da ostane unutra, u slučaju da neko hoće da uđe na fakultet u toku blokade. U zavisnosti da li smo ispred ETF-a, ispred pravnog ili ispred mašinskog. Dogovorimo se, krenemo ranije i mi isprovodimo grupu do mesta blokade. Tu smo na blokadi, čuvamo ih od incidenata i u toku povratka obezbeđujemo i kad se vratimo prsuti se skidaju i... Znači vi imate zapravo najodgovorniji posao? Jeste, da. Maltene. Ovo je naša spavaonica. Ovaj hodnik smo namenili za spavanje. Obično spava oko 40-50 studenta ovako svakog dana. Ponekada dođu i neki novi studenti. Je li trudno spavati na fakultetu? Pa meni iskreno jeste veoma čudno jer nikad nisam to mogla da zamislim nekako. Ni pogotovo ovde su ulazi u amfiteatre, u slušaonice i sada ja tu spavam. Sada već, kako vreme prolazi, to postaje doslovno naš način života. Ja se starog načina života i ne sjećam. Ovo je video, nema veze. Odlično. Ne sjećam se kada sam posljednji put se sredila i otišla sa drugaricom u neko piće. Bravo Jovane, Jovan će dobiti... Ima dana kad smo opušteniji, kad se, da kažem, družimo, kad imamo neke tako kreativne obaveze kao što je ovde u učionici. Pravljenje transparenata, priprema nekih uličnih akcija i slično. S druge strane imamo dane kad zaista radimo. Bukvalno dođem na fakultet i odradim smenu za laptopom, dok pišem saopštenja, dok pravimo objave, dok se dogovaramo, sastančimo. Ovo je, da kažem, neka vrsta naše dnevne sobe gde najveći broj studenta cirkuliše, gde se međusobno savjetujemo, konsultujemo, vrlo često imamo i javne debate ili javne diskusije, kako god želimo da ih nazovemo. Šta ti onako najviše nedostaje iz normalnog života nekog? Ili postoji nešto zbog čega ti nekad bude teško? Nedostaje mi možda malo više društvenog života, zato što sam koordinator radne grupe za donacije i onda iz tog razloga moram vrlo često da budem na fakultetu, pa sam tako propustio nekad i neke žurke, dešavanja, rođendane, ali... Je li ti žao? Pa nije, zato što sam ipak dao sebe za nešto što je mnogo veliko. Mislim, ja sam samo jedna karika u lancu, dakle... Pa nije mi žao. Samo ću da kažem, nije mi žao.
ja lično nisam poznavao toliko kolega koliko ih poznajem sada na blokadama. Sada mislim da nema osobe koje ne znam na fakultetu. I jednostavno nisam bio svestan koliko je dosta pametnih, lepih i obrazovanih ljudi. Ne samo ni na mom fakultetu, nego i na drugim fakultetima. Nikad nisam doživeo da ovoliko ljudi može ovoliko da sarađuje i da svi radimo kao jedno, opet smo svi toliko različiti i toliko drugačiji. Imamo veliku čitaonicu i onda to se ljudi u toku dana dođe samo da bi učilo, ali dolaze ljudi. Imamo razne tribine, razne događaje, dolaze poznate ličnosti i onda i tu dolaze razni studenti sa drugih fakulteta. Druženje s ljudima sa kojima, na primjer, se ranije možda i nismo poznavali, sad su nam ti neki ljudi postali kao porodica i ono što je najbitnije i na svim sastancima i u svakoj prostoriji i na svim događanjima. Svi smo jednaki i svi se poštujemo. Nije bitno koji si smer, nije bitno koja si godina, bitno je samo da si student i da si u blokadi. Plenum. Plenum je tajna naše organizacije. Taj vid direktne demokratije koju imamo u plenumima je zapravo bio veoma bitan i jedan je od ključnih komponenti samih blokada, jer mi na neki veoma čudan način uspevamo da uvažimo mišljenje i da čujemo mišljenje svakog studenta, ne samo u Beogradu, nego u Nišu, u Kragujevcu, u Novom Pazaru, u Novom Sadu, što je, verujemo da su to hiljade i hiljade studenta koji imaju pravo na tim plenumima da kažu svoje mišljenje. Sad ćemo da proverimo pa vam se javiš. Poštovanje odluke, kao što je, na primjer, bilo kada ste vi pitali da li možete da snimite plenum, mi smo glasali pre početka plenuma da li može ili ne može. Bila je većina za to da ne može. I to je kraj. Više se o tim stvarima ne raspravlja. Tako da mi zapravo igramo vrlo pošteno i vrlo cenimo, poštujemo mišljenja većine. Mi na tim plenumima ulazimo i u diskusije, rasprave, različita su mišljenja. Ali nekako svako je spreman zarad nekog višeg cilja da popusti, da se odrekne nekih stvari i da kaže dobro. To je trenutno bitno, ali za budućnost je relevantno. Za budućnost je mnogo bitnije ono što ćemo mi dobiti samim ovim procesom u koji smo se upustili blokadama, a to je, nadamo se, neke promjene koje će nam doneti bolje društvo. Ljudi, krećemo! Veliko je otkrovenje za nas bilo da je zapravo u jednom trenutku mi shvatimo ljudi, pa mi ovo vodimo, mi smo zapravo sad ovde glavni, nema tu više ni opozicije, nema tu više nekoga da nas izvede na ulicu, mi smo ti koji smo izašli na ulicu, mi smo ti koji izvode ljude na ulicu. I onda smo rekli, ajde onda mi koji smo se do sada konstantno žalili da uradimo ovo kako treba, da pokažemo ljudima kako to treba da izgleda i kako to treba da funkcioniše. Pa tajna je u toj našoj promišljenosti gde mi sedimo i danima razmišljamo šta je to s čime ćemo da udarimo u metu. Ne istrčavamo pred rudu, radimo sve polako i smišljeno i generalno posmatramo i koliko god da smo mi kolektivni, mi posmatramo i kolektivno celu situaciju, objektivno je posmatramo i mislim da je to zapravo tajna našeg i uspeha zašto smo i do ovde stigli. Mi radimo kao mali mravlji. Mi zaista svaku odluku satima proveravamo, mi svaku odluku razlažemo na neke moguće posledice, na neke probleme do kojih je dovela uopšte ta odluka i to pitanje. I zašto vlast možda ne zna kako da se izbori sa tim? Zato što mi na plenumu poznajemo demokratiju. Demokratija je to što čini ovo uspešnim. Sistem koji radi po principu straha, sistem koji se vodi tajnama i spletkarenjem ne može da se bori protiv nečega što je njima toliko nepoznato, a to je transparentnost i jedinstvo. Krajnje vreme da shvate da ono što studenti rade i zajednica koju smo mi stvorili i koju osnažujemo svakog dana neće biti tako lako razorena. Zato što mi nemamo vođe i to je suština. Jer sa vođama vođa može sa vođom da pregovara. A jedan vođa ne može da pregovara sa hiljadama studenta.
dana u dan pokazujemo da možemo u roku nekoliko sati da se mobilizujemo, da izvedemo 30.000 ljudi na ulicu kada pregaze našu koleginicu sa pravnog fakulteta, kada prebiju koleginicu i polomaju vilicu u Novom Sadu. Mi jednostavno pokazujemo da smo dobro obavešteni o svemu i da smo veoma brzi u našem delovanju, veoma odlučni, što verujem da do sada niko nije pokazao u našem društvu. Ta neka borba naše generacije, ja mislim da ima ogromne veze sa medijima i sa načinom na koji se mi informišemo. Veoma je lako manipulisati možda televizijom, novinama, ali mnogo manje je lako manipulisati društvenim mrežama. I verujem da je to možda neka prednost nas kao generacije, što veoma dobro baratamo time, veoma dobro se služimo i možemo sve informacije koje su bitne, koje su važne i koje su tačne da prosledimo što pre moguće. Mi smo generacija koju ti neki tradicionalni mediji ne interesuju toliko, ali upravo generacija koju interesuju, koju mi u ovom trenutku pokušavamo da dopremo do nje, to su stariji ljudi. Zašto toliko i, na primjer, u celoj ovoj borbi zahtevamo od javnog medijskog servisa da nam pomogne u svemu ovome, upravo zato što smo svesni da je RTS možda jedini kanal u kojoj ljudi veruju. Pogotovo stariji ljudi. Ako pogledamo, na primjer, Pink i Informer, svi za njih znamo da su to trash televizije i ljudi koji ih gledaju u neku ruku znaju to, dok RTS ima neki staž i decenijama uliva veru u ljude. Verujem da smo mi kao generacija potpuno izgubili neko određeno poverenje prema televizijama, prema novinama i prema svim načinima na koji su se ljudi informisali pre toga, baš zbog toga jer smo vidjeli koliko postoji mana. Posebno kod televizije sa nacionalnom frekvencijom, na primjer. Ne informišem se preko televizije, mislim da naše generacije prosto ne gledaju TV. Mislim da su mladi mnogo medijski pismeniji nego naše neke starije generacije. Kad prosto u ljudskoj prirodi je tako, kad neko krene, namane na tebe pa te udari, posle 5 ili 10 puta ti ćeš pre nego što te udari da se skloniš. Ja mislim da smo mi zapravo to radili sve vreme u smislu tih nekih spinova i targetiranja i drugih stvari. Pretpostavili smo korake. Nama je jasno šta se dešava već duži niz godina. Mi odrastamo u ovom društvu. I bukvalno smo naučili koji je to sistem i kako funkcioniše. Ti telefoni u koje mi stalno gledamo i za koje pričaju da nam ispiraju mozak su upravo uređaji koji su nas doveli do ove situacije. Mislim da starije generacije nisu imale priliku da vide kako je negde drugde bolje na način na koji smo to mi mogli da vidimo. I prosto kada vi vidite kako se negde drugde bolje živi, kako demokratija negde drugde postoji, vi nemate taj moment da vam neko ovde potpuno ispira mozak. I baš zbog toga je naša generacija ta koja se pobunila, zato što smo mi vrlo svesni da bolje postoji, da bolje mora da postoji i da mi zaslužujemo da živimo u boljem društvu. Mi vidimo šta se dešava recimo, u tom trenutku u drugim državama, vidimo kako funkcionišu druga društva, vesti brže putuju, nekad ne onako u trenutku ili bilo šta, po par dana ume da zakasni nešto što će, na primer, moji roditelji videti na televiziji ili neće videti na televiziji. Nije to samo ko je šta obukao, ko je gde je otišao, lajkuj sliku i slično. Ima tu jedna mnogo dublja dimenzija koju prosto ljudi koji tvrde da mi provodimo vreme na Instagramu kao zombiji i slično ne mogu da shvate. Pritom, desi se da se vidi, pogotovo ovde na fakultetu, desi se da se vidi student sa knjigom. Verujem da će to nekima da bude šokantno, ali da, zapravo mi umemo i da čitamo i to znamo i latinicu i ćirilicu. Činjenica je da smo mi odrastali u društvu u kojem je vladao neki pesimizam, stvari kao što je nasilje, kao što je život je nepravedan, zbog toga moraš da se snađeš, moraš da radiš da bi otišao u neku lepšu zemlju, u neko lepše društvo gde bi svi ti tvoji kvaliteti mogli zapravo da izađu na videlo. To je dosta nekako, kako da kažem, obeshrabrujuća poruka mladim ljudima, ali to je bilo i realno stanje našeg društva.
Naš fakultet se studira 7 godina. 6 godina su integrisane akademske studije i onda 7. godinu ili učite nemački ili slovenački. Tako da ja stvarno mislim da je ta priča u inostranstvu tu prisutna uvek i 90% nas želi da ode odavde. Mi ne pamtimo drugu vlast. Mi smo pod ovoj vlasti 13 godina, 14 i mi ne pamtimo kako su stvari funkcionisale ranije, a osjećamo nezadovoljstvo. Starije generacije pamte i bolje i loše dane i onda upoređuju. Mi nemamo šta da upoređujemo, mi znamo da smo mi nezadovoljni. To nije nešto što je naučeno, to nije nešto čemu smo mi učeni i tako dalje. Mi smo učeni da, pošto su to generacije koje su rasle pod par različitih režima, svesni toga kako se i šta izdešavalo, one su nas učile tome da se mi u suštini ništa ne pitamo. S druge strane imate vlast koja to ne govori javno, ali po postupcima se vidi opet ista stvar. I onda na osnovu svega toga, kad sve to skupite, da se ja sam zapitam odakle, to ne bih znao da vam odgovorim. Ali ovako kad pogledam sve nas kolektivno i vidim da smo došli iz različitih sredina, iz različitih porodica, učeni različitim stvarima i vrednostima, a opet ima nešto što nas veže, to je upravo to. Ta neka ideja slobodnog mišljenja i toga da vas neko čuje. Ja sam odrasla sa rečenicom u Srbiji odvaj kada tako. U Srbiji godinama unazad ništa ne valja. Nije valjalo pre 10 godina, nije valjalo pre 20 godina, neće da valja ni za 10, ni za 20 godina. Da li je to, kako je rekla ministarka, neka naša mladalačka bubica? Ja ne bih rekla. Ja mislim da smo mi generacija koja se tako bori. Prosto dosta je. Dakle, da vama ne samo da je pričano kako da radite, vama je usađeno da volite nekoga iako ga ne volite. Što iz straha, što iz bilo čega, to je generacija koja pati od štokholmskog sindroma. Onda imate drugu generaciju koja pati od generacije koja pati od štokholmskog sindroma i onda imate nas, koji su povukli liniju i rekli dosta je. Što je dosta, dosta je. Mi politiku danas pojmamo sa nečim vrlo lošim, nečim prljavim. A politika je zapravo nešto što se tiče svakog pojedinca. I bavljenje politikom je jako važno. A međutim, starije generacije iz straha od nemira, iz straha od ratova, bombardovanja i svega ono što se u istoriji dešavalo, imaju strah od toga da se pobune. Ne smeju, jer ne znaju do čega će ih to dovesti, a ne žele ponovo da prouzrokuju neki nemir. I mi to naravno razumemo, apsolutno. Samo mi ne smemo da se vodimo traumama naših roditelja, naših baka, deka, već da gradimo svoje novo društvo, jer postoji ona izreka na mladima, svet ostaje. I mi imamo to pravo da svoje društvo biramo. Robija! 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 Mi sada popravljamo posledice te prošlosti i popravljamo nešto što je, za šta se zapravo smatra da je nešto novo, da je ovo ta neka nova era i tako dalje. Mi smo svesni toga da nije i da je to jedan neprekidan lanac koji je samo pravljen od različitih materijala. Želimo da vidimo šta znači vlast je smenjiva, šta to znači. Želimo to da otkrijemo. Želimo da otkrijemo ljudima i sebi kako živeti drugačije ili kao bolje stacionirani student, na primer. Želimo da vidimo kako funkcionišu nezavisni mediji, kako funkcionišu nezavisni sudovi, kako institucije nad čijim glavama niko ne stoji, kako one funkcionišu. Mi taj svet ne poznajemo i mi želimo da ga upoznamo. Društvo koje mi tražimo kroz te zahteve jeste pravednije društvo. Ja verujem da je to možda i najopštija, ali i najtačnija definicija. Ako bismo ušli malo dublje u to, mogli bismo da kažemo da transparentnije, odgovornije društvo, ali ja mislim da se sve to svodi pod pravednije društvo. Ako imamo pravedno društvo, imat ćemo društvo i bez nasilja. Ljudi se neće osjećati iznevereno, pokradeno, prevareno. Tako da verujemo da je to nekako za neki mirni život dosta bitno. I nekako sve što radimo u ovoj blokadi zapravo i jeste jedno klupko, jedno vuneno klupko potpuno zamršeno i kao umaljano u neki lepak. I mi smo krenuli da odlepljujemo to klupko.
I ono je samo počelo svojim tokom da ide gde treba. Tačno putevima kojim treba. Kad je u pitanju borba za pravdu i sve to, ona kao takva ne razlikuje gradove, ne razlikuje pojedince. Onaj kome je do toga stalo, do toga mu je stalo. Prosto kad se oseti nepravda, to je nešto što ujedini ljude. Nebitno kojom se profesijom bavite, nebitno šta činite u životu, tiče se svih nas. Jer to je borba za neko pravno društvo, demokratiju, osnovna ljudska prava. Mi zaista živimo u državi gde ljudi već dugo vremena svoje neka osnovna prava doživljavaju kao privilegiju. I mislim da to ne sme tako i mislim da su ljudi konačno krenuli da shvataju tu činjenicu, tako da rekao bih da je nada ono što smo probudili u ljudima. Mi jako često dobijemo pitanje, a šta posle? U smislu, ko bi došao posle? To i jeste bila čitava poenta te propagande. Dakle, uveriti narod da nema posle. Ovo mora da uspe i ovo će da uspe i mi ćemo da doživimo da živimo u boljem društvu. Nismo imali očekivanja da mi možemo nešto jer naši roditelji nisu uspeli i onda se to preko noći sve promenilo i mi odjednom mislimo da možemo da promenimo ceo svet i mi smo spremni za to. Nemam straha od razočarenja zato što smo makar nešto postigli, zato što smo videli da je moguće, videli da možemo. Ukoliko se desi, ja verujem da neće, ali ukoliko se desi da dođe do toga da bi neko smatrao da mi trebamo da budemo razočarani i tako dalje, taj neko treba da stavi jedan prst na čelo i da se zapita. Ovi ljudi su se borili za pravdu, koliko jak mora da bude taj neko ko će ovo da ugasi. Ja sam planirao možda jednog dana da odem iz ove zemlje. Kada završim studije, da li osnovne, master ili... Sad možda i neću. Zato što su me okružili ljudi sa sličnim stavovima, mišljenjima. Vratilo mi je to veru da ovde postoje neki dobri, mladi ljudi, željni promene, borbe i gde su sve razlike prevaziđene zato što imamo čist zajednički cilj. Zaista imam osjećaj da ću ceo život ovo pamtiti i da će me ovo, ne da će me, nego da me je već odredilo. Baš dosta u tome da nikad ne treba da prestanem da se borim, da će uvek biti ljudi koji me podržavaju, da nikad nisam sama, uvek će biti ljudi koji mi čuvaju leđa i koji misle isto što i ja. Naša generacija je posebno po tome što će za nekih 10-20 godina biti generacija koja je poznata da je promenila nešto. Mnoge generacije su pokušavale, mi u Srbiji konstantno pokušavamo da menjamo nešto i mi na svako malo imamo neke velike promene, ali te promene na kraju se završe sa društvom kakvim imamo sada. Mi smo ne jedna, nego nekoliko generacija koje su uradile sve što je u njihovoj moći. Tu smo celim svojim bićem i telom i ako ovo ne izađe na način na koji mi želimo da izađe, ja ne znam kako da nastavim da živim u ovoj državi. Kako da ikad pomislim da ću dobiti nešto što želim i da ću živeti onako kako želim. Nema načina. Ok, pokazali smo da možemo sami, ali da bismo nešto promenili u ovoj državi ne možemo ipak toliko sami. Ne može da se dešava školovanje, a da napolju i na ulici tuku studente i đake. Ne može da se dešava posao i da čovek ide na posao, a da na tom poslu postoji i korupcija i plaćenici i ljudi koji sa tog posla izađu i tuku nečiju decu. Mi smo blokirali naše fakultete. Mi smo obustavili nastavu. Hajde, uradite nešto i vi. Hajde, izađite na ulice. Istupite sa zahtevima. Tražite promenu. Borite se za promenu u svom sektoru, u svojoj sredini. Za ovo vredi živeti. Hajde svi da se sada borimo. Ako svi sada zajedno krenemo, pa ne mogu nas sve pohapsiti, ne mogu nas sve zaustaviti, ne mogu nas sve skloniti. I tako ćemo napraviti promenu. Nama ovo zapravo i deluje kao jedan dugačak spojen dan.
I mi čekamo moment kad ćemo se probuditi u sledeći neki mnogo lepši, vedriji dan.